mi tu prebacuješ nešto kao nemoj da mi vičeš i tako da, nemoj da mi se dereš. Pritom ne deram se. Ja ti kažem nemoj da vičeš. Okej, okay, ajde. Ne imam živaca, iskreno, tako da... Nervozu? Nervozno si ustala, kao si? Naravno, kad su me probudili. Pa, znam. I onda dođeš ti i ti mi se izdrkaš što sam vikala. Ne izdrkam ti se, nego prvo... Svaki put mi kažeš kao nemoj da mi se dereš. Kapiraš? Ne, kažem nemoj da vičeš. Dobro, da, uozbiljiš mi facu kao da sam ti ne znam nija šta rekla, ne viknula. Za ton više. Nego inače što pričam. Bravo. Bravo, sve. Drugo, znam da što ti kažem da neću tu pored... Ali mene boli uvo. Pričaju brzi pojedinci kao što je Stefan Karić. Pričaju kako ja radim nešto namjerno da bi ona vidjela. E pa onda bi ispalo, namjerno sam krenuo ka tremu i stao pored nje namjerno da se omblijem. Neću da ispalo da vidiš koliko si ti opterećen onda nešto time. Nešto sam ja opterećen. Da, jesi. I onda meni pričaš kao puniti ovaj glavo, puniti onaj. Pa hoćeš da počnem ja da slušam šta će ko reći. Ja ne slušam, nego da tebi ne bi sutra bilo. Stvarno, neka, stali smo tu pored nje. Meni? Znaš ti koliko mene to ne zanima? Nisi svesna. Ne, ne može niko da napravi ništa glavu. Što meni mogu napraviti? Pa ne, nego ti je bitno to kao naš. Ne, nego pazim, brate, na sve. Malo pre kad sam bio u garderoberu, ulazim u onom garderoberu, ja uzimam odmah... Brate, spavaš svakako u istoj sobi gdje i ona. Ne znam šta ti nije, to dovoljno kraju, je. Ne vidim je. Da, ali dovoljno je. Pritom ja blejim ovdje od prvog dana i kod paba, i ispred paba, i u pabu, i oko paba, i tako dalje. Imam pravo da sedem gdje ja hoću. Kao trebam da izbjegavam, ne, treba ona mene da izbjegava da joj ne bi oko iskopala, jedno pa drugo. Jedno za dobro jutro, drugo za laku noć. Pa ovo ja ti kažem. Aj sad na cigaru. Ajde, skulirala sve. Ne. Misija mi generalno... Rekao. Ja tebe. Da. A ti na mene možda... Zato što si ti mene iziritirao. A ti na mene vidiš. Ali ja sam takva. Da. Živac ja sam, nervozna sam svaki dan. Kad ja ustanem dok ne legnem. Evo ti ovo... Pa ima tu. Evo ti jastuk. Živac. Baš, sao šikac. Ja se ovdje toplo na suncu, ovo jak nije, ba. Pa ne znam ja, da li je hladno, ne znam više ni šta da obučem, bukvalno. Ja mislim da će u dva biti ona anketa neka. Sad je već pola dva skoro. A... To ću proskočiti. Pa ja mislim da je to jedino danas što će biti. Pa jedino i što ću preskočiti. Jo majko. Jo majko. Ćubice, gde si? Evo. Jedino što ću preskočiti. Hvala. Ne može se s tobom. Kad zacrtaš nešto. Da, da, neverovatno. Zaledila sam sad u kupatilu. Zaledila, bukvalno. Znaš šta, gore je... To sam provalio jebati. Šta? Gore preko dana ovdje kad se kupaš, što se hladnoće tiče. Nego ujutru kad...